Da li ćete plaćati TV pretplatu? Ne znam, vidjet ćemo. Treba svako da plati. Nigdje nije bilo da se televizija ne plaća. U svim državama i republikama. Plaćao sam i pre, plaćat ću i ovu. Koja je puno jeftinija sada. Pa nisam razmišljao da li to treba zajedno ili odvojeno. Ne koriste svi RTS. Je li vam puno 150 dinara za TV pretplatu? Pa nije, ali ako plaćate već 1000-2000 tamo, ne znam, kablovsku i to, možda je bespotrebno nekome. Ne, treba da se plaća kad plaćam kablovsku, mislim, to mi je tako dupliranje, ali ko nas pita? A što vi mislite, koje je rešenje za finansiranje javnih servisa? Pa neka se povežu preko kablovske, šta mi imamo s tim? Ja sam plaćao uvijek i sad ću plaćati. Pa znate šta, ja sam bila protiv toga i kad je bilo ono prošli put, pošto imam kablovsku i plaćam nju, a ove državne televizije jako retko gledam. Hoćete plaćati TV pretplatu? Kad bude mogla. Pa mislim da ne bi trebalo. Koje je po vama rešenje bolje? Pa ne treba uopšte da se plaća pretplata.